Да-да, Драксимий глаз чутишь. Ай, брат, что ты много лудак. Я его зовем Кикевец. Я сам становала као дете овде из-за чашка и сваки дан ишла са бабом на пијецу, пролазила кроз Кикевац и потрошила и бар још сат времена док ме не истере из парка. А притом барем још пола сата док ме не натера да се спустим с неког дрвета. Пишем за разне листове, филозофске интервјуе, значи интервјуе са људима који долазе у посет у Холандији, о разним актуелним темама, друштвеним темама. Организујем филозофске догађаје, као типа фестивала. Ја држим разне курсеве, предавања, академске, а и за широк публику. И радим и као саветник за фирме и организације које кроз филозофију хоће да продубе неку своју мисију и визију. Ја сам одрасла у Београду и основну средњу школу у Београду завршила. Средњом школом се оријентисала ка више екзактним наукама и математици, у математичкој гимназији. Ali sam u Holandiju otišla odmah posle srednje škole i prebacila se u jednom momentu sa fizike, koja je bila prva studija, na filozofiju. Ili ti sa fizike na metafiziku. Mi smo jednostavno postali istrenirani konzumenti. Postoji kreativna industrija, naravno, da se od svega što je kreativno, pametno, interesantno, kulture, napravi produkt koji se brenduje po šemi i koji se prodaje. Ali ja mislim da postoji jako puno ljudi kojima je to dosadilo. Meni se dešavalo da u okviru događaja, znači nekih festivala i predavanja ili diskusija koje organizujem, osjetiš neki takav pritisak, obično sa strane organizatora. Ali da ti vidiš da publika odreaguje totalno drugačije. Znači neke stvari za koje su mi rekli, pa nemoj to, to je mnogo komplikovano, to su mnogo teške teme. Ajmo neke veselije teme, pošto mi filozofi jeli, biramo neke sumorne teme, kritične itd. I na kraju vidiš da u one sale koje sam ja nagurala najteži sadržajniji program, da je tu gužva pred vratima. A ovo što je bio easy listening, to mogu ljudi vide na 500 mesta. To je ljudima malo dosadilo. Ako je pitanje da li to neka industrija koja se bavi, znači, prodajom pameti po zakonima komercijale, naravno da ja prodajem pamet po zakonima komercijala, ali to ne mora da bude po kalupu. Ja sam se sa Vračara preselila na Novi Beograd. Kad mi je bilo jedno 11-12 godine. Ovo mi je bilo otprilike putanje do škole, biciklom. To vidiš ovako bio neki, vajda predosećaj Holandije. Pa biciklom u školu, u matematičku gimnaziju, kejom, do mosta. Holandija je bila logična mogućnost zato što su tetka i ujak već godinama u Holandiji, zato što je Holandija povoljna zemlja za studiranje. Znači, tada školarine nisu bile neke ludačke kao što su u Americi i postojala je državna stipendija za sve studente koji studiraju. A dobar im je nivo obrazovanja, znači prepreka jedina Holandije je jezik. Shvatila sam u jednom momentu da ako ne odem u Holandiju, da ću se gristi, da to nikad nisam uradila i da će me kopati i zanimati šta bi se desilo da sam otišla. Jedan od kurseva koji ja držim je studentima Akademije za kabare. Kabare u Holandiji postoji tradicija koja liči malo na američki stand-up comedy. Znači, to je politički kabare. Tradicija jednostavno nekog kritičnog pogleda na svet koji kabare kao kritičar društva predstavlja, razgovara o nekim savremenim temama. Znači, sve se provlači, uloga religije, promjene društva, izbeglice, teroristički napadi, tolerancija, populizam. I ja držim studentima koji su na Akademiji za kabare političku filozofiju. Upravo zbog toga što direktorka te akademije hoće da njima malo pojača razmišljanje i razvije njihove poglede na svet, zato što vidi da ova nova generacija studenata je isto individualistički orijentisana, posvećeni su sami sebi, govore o nekim ličnim problemima, pokušavaju od toga da naprave neki materijal. Ubacili smo im sve godine filozofiju, znači oni 3 godine, 4. godinu samo rade svoj show kojim maturiraju, kojim doktoriraju, kojim diplomiraju, dok ja nađem pravu reč. U to doba, to je nekad 93. Ovde je bilo sasvim logičan potez otići i zbog ekonomske situacije i zbog perspektiva, kada brojim koliko je iz odeljenja ljudi ovde, koliko je otišlo, onda ih je 4 ovde, a ostali su negde u inostranstvu. Neki su otišli posle srednje škole,
I mene Holanđani isto pitaju zašto si ti došla u Holandiju, a ja im obično kažem od moje generacije koja je ostao, je obično pitanje ljudima zašto ste vi ostali ovdje. Holandija ima celu scenu takozvane javne filozofije, znači filozofije koja je za široku publiku, za zainteresovane i koja pokušava da obrađuje razne društvene teme iz filozofskih gledišta. Lista koju ja najviše pišem, Filozofiji magazin, ima tiraž od nekih 20.000, izlazi svakog mjeseca na nekih solidnih 64 strane sa člancima koji mogu da budu o svakakvim društvenim temama. Posljednji članak koji sam pisala je članak o ulozi izbjeglice i stranca u filozofiji, šta su filozofi pisali o tome povodom talasa izbjeglica koji se pojavio iz Sirije mahom. Pre toga je bio intervju sa John Grayom koji je napisao knjigu o slobodi i ideji slobode u kojoj on tvrdi da je naša ideja slobode da nemamo sumnje, nego da nekako se poklapamo sa izborom. On kaže kao da smo neke marionete i lutke koje ne znaju sumnju, ne znaju pocepanost unutrašnju koje u suštini pripada nekom drugom doživljaju slobode. Moja tetka i uja kad su otišli u Holandiju bili su iznenađeni kako je Holandija ima stvarno ideju neke pravde i ravnopravnosti i otvorenog društva. To je njima i njihovoj generaciji bilo jako bitno. Ja se sjećam priče, prvo je otišla tetka, uvijek je otišla za njom i video je na ulici čoveka koji je nešto ležao u parku, policajca koji mu je prišao i čučno je pored njega. I on je toliko bio zadivljen time da je policajac čučno pored nekoga, da nije onako munuo palicom da vidi šta je sa njim, da je on, ja mislim, u tom momentu bio zaljubljen u Holandiju. Znači, Holandija je za njega zemlja u kojoj policajci građane ne tuku, nego čučno pored njih da vide šta je. I ja sam odrastanjem sa njima nekako pokupila istu sliku Holandije kao jedne liberalne, tolerantne zemlje. Jedna velika noć filozofije koja u Amsterdamu svake godine, ja sam to ranije organizovala i u Tilburgu, u drugom gradu gde sam studirala, na kojoj dođe oko 1000 ljudi i na kojoj od 8 uveče do 2 noću predavanja, diskusije, nastupi, a čak su organizovali posle toga i filozofski G8, gde je trebalo da dođe po izboru šire publike najvećih 8 svjetskih filozofa na jedno mjesto napravi filozofski G8. Holandija s jedne strane jeste nevjerovatno otvorena, znači u društvo je u kojem je pregovaranje i komunikacija mnogo bitnije od neke hijerarhije. To se vidi na univerzitetu gdje sam ja ulazila u neke diskusije pri čemu te profesori vode kao ravnopravno. Znači, nisi ti student pa sad ćuti i slušaj šta profesor kaže, nego si ti budući akademik pa treba da budeš, da se razvijaš svoje kritične umne sposobnosti, treba da naučiš da obrazložiš, njima je najvažnije da se obrazloži tvoj stav. Meni to jako odgovara, te mentalitete. Evo sad smo imali neki dogovor sa tom firmom u kojem ja, znači, po prvi put upoznajem svog poslodavca koji mi daje veliki posao i ja imam spisak pitanja. I ja se uopšte ne trzam oko toga da li će njemu to biti mnogo pitanja što ja postavljam. I posle sat i po kad su svi umorni, oni kažu, pa dobro, kao smo završili. Ja kažem, ne, ja imam još 3 pitanja. I svi će to ispoštovati. To nije uvreda, to nije povreda hijerarhije, to nije da će direktor na mene gledati šta ona sad hoće, šta ona sad misli, nego će on poštovati moj trud i rad da sam ja razmislila i da sam shvatila, pristupila pozitivno i... Jedan od kurseva koji ja držim je kurs filozofije i pozorišta. Ja obradim filozofski sadržaj teme koje su pozorište, to mogu da budu neke klasične tragedije, možda bude Šekspir, možda bude Hamlet i sumnja i nesposobnost preći u akciju i delovanje, a može da bude i neka moderna predstava. Ja onda oko toga napravim kurs, ljudi plate kartu, 3 predstave, 3 večeri kursa od po 2,5 sata, znači oni to odsede ozbiljno, prodiskutuju predstavu, postoji vrlo velika potreba za tim, zato što ljudi zaista ne žele samo da vide, da dožive nešto, nego i da sednu da razmišljaju o tome šta su vidjeli. S druge strane, šta je meni upalo u oči? Prvo je koliko je pozivanje na sopstvenu odgovornost i koliko ljudi jedni prema drugima
mogu da budu dosta tvrdi. To je mene iznenadilo. Sve ono u čemu u Srbiji ima mnogo fore. Ja malo kasnim, nisam ovo stigao, nisam ovo uradio, nisam ovo pročitao. Svi izgovori ne postoje. Znači, bilo ko će ti hladno zalepiti ako kažeš, ja nisam stigao da pročitaš, pa trebao si ranije da kreneš. To onda ne doživljavaš uopšte kao neko mekano društvo koje jedni pokrivaju druge, nego su svi straight. Na to se treba prešaltovati. Naročito na mene koje kasnim svuda i u Holandiji kasniti 5 minuta, to si zakasnio. Svi čekaju na tebe. Znači, nije u redu. Svima koji po prvi put dođu u Holandiju upada u oči da Holanđani imaju jako velike prozore otvorene ka ulici. Kao prvo, zemlja u kojoj ima jako malo stanova, jako puno kuće. Znači, svi žive u prizemlju, svi imaju bašte. Nije ovo Novi Beograd pa je 10 spratova naslagano, nego jedan drugi sistem življenja. Izgleda kao akvarijumi pored kojih prolaziš ulicom i možeš svuda da zveraš unutra. S druge strane, Holanđanin će da gleda na ulicu kao na produžetak svog stana, svoje kuće. Oni će da nedeljom metlicom pobrišu ulicu kako ne bi bilo tu prašine i nekog đubreta, da to lepo bude uredno. Znači, u suštini nije samo da je privatni prostor u Holandiji okrenut tom javnom prostoru, nego Holanđani manje više i tretiraju taj javni prostor kao privat. Neka društvena zainteresovanost tih firmi koje u suštini ne žele samo da se bave striktno komercijalnim pitanjima, nego hoće da razmišljaju. Sad sam počela veliki projekat firme koja se bavi digitalnom arhivom, koji su se ranije bavili analognom arhivom, ali sad u digitalnom društvu hoće da nude nešto novo, a shvataju da većina njihovih klijenata ne razume u šta se upušta. Oni misle da istu stvar urade samo na digitalnom nosiocu podataka. I onda su iznajmili mene, između ostalog, da im uradim par intervjua sa filozofima i napravimo brošuru oko toga, na osnovu čega oni mogu da razgovaraju. Njihovi klijenti su mahom opštine i velike društvene organizacije, ali oni su komercijalne firme. S jedne strane, oni imaju interesa da oni imaju više posla, ali s druge strane, oni su spremni da razmišljaju o tome kakve je značaj onoga što oni rade, kakav to uticaj ima na društvo. Ovde je mnogo teško nešto misliti na duge staze. Ovde imaš, zbog jedne opšte nesigurnosti, improvizaciju koja je vrlo razvijena, što jeste neka lepa osobina, snalažljivost. Ali je vrlo teško voditi život i nešto razvijati u nekom smeru ako ne možeš da razmišljaš unapred o godinu dana, 5 godina, 10 godina. U Srbiji je trenutno to nemoguće. Jednostavno, nema nikakvog smisla. Ja shvatam zašto ljudi to ne zamišljaju sebe 10 godina u budućnosti. Ja mislim da u Holandiji bilo koga pitam šta ćeš ti da radiš za 10 godina, svi imaju neki odgovor na to, a ovde apsolutno nema niko. Nego, ako ovde bilo koga pitam šta bi ti radio za 10 godina, onda mi se nasmiju onako u brk, kao ha, ne znam šta ću da radim sutra, a kamoli šta ću da radim za 10 godina. Ako gledaš na kvadratne kilometre, Holandija je mnogo mala. Ali po svim drugim pitanjima uopšte nije mala zemlja. Holandija ne samo da ima ono ogromnu ekonomiju. Holandija, ako gledaš po nekim spiskovima, valjda 9. ekonomija sveta, što je za zemlju od 16 miliona stanovnika totalna ludnica. Jer je, znači, prva Amerika i Kina i Rusija i Engleska, Nemačka, i tu je negde i Holandija. Znači, jedna prckoza od zemlje koja ne da nije miš, nego jeste lav. Takođe, što primećuješ u Holandiji, da je mentalitet, to je normala, znači ništa nema na malo. Holanđani, ako će ući u neki posao, ako će nešto organizovati, oni odmah misle na veliko. Imaju ozbiljan nivo nekog profesionalizma i hoće odmah da ulažu u nešto. Drugo što mi ovde jako smeta je da vidiš koliko neke male stvari koje su u suštini bezvezne su izvor frustracije. To ne da me nervira, nego mi je žao. Kad vidim koliki je nivo frustracije kod svih koji vidimo ovde oko nekih najbanalnijih stvari. Znači da stvari ne mogu da se izvedu, nego je to uvek nekako ajde da krenemo iz početka i nema kumulativnog efekta. Do najbanalnijih stvari, da je nastao problem sa parkiranjem kod moje keve u dvorištu, ti vidiš da je jedna vrlo prosta stvar, znači jedno rešavanje parkirnog problema, što nije životni problem, košta toliko nevjerojatno puno energije.
da vidiš da se energija troši na to, a ne na neke stvari koje bi bile interesantnije i bitnije i glavne u životu. I onda vidiš nivo frustracije i nivo besa u ljudima koji apsolutno shvatam jer i koji iz nečeg pozitivnog dolaze, zato što ljudi imaju želju da se bave nekim drugim stvarima, a troši energiju, troši energiju. To je ranije nisam toliko primećivala kad sam dolazila ovde po nedelju dana godišnje, jer praktično sam ja onda neki turist u svojoj sopstvenoj prošlosti. Znači ja se vidim sa ljudima koji su mi dragi, vidim se sa prijateljima, malo izađem, vidim se sa porodicom. Moji roditelji su ostali u Beogradu. Znači, ja provedem neko vreme koje nije stvarni život, nego je neka vrsta posete i godišnjeg odmora. Te stvari više privećujem od kad sam dolazila češće zbog toga što je moj tata bio bolestan. I onda sam odjednom dolazila ovde jednom u mesec dana i primetiš zaista koliko energije košta jedan vrlo osnovni nivo života i organizovati to. Ja mogu da pretpostavim da ono što radim sada u Holandiji ovde ne bi mogla ni pod razno da radim. To nije ni pitanje ni dobre volje ni kapaciteta, nego jednostavno mogućnosti koje postoje u jednom društvu. S jedne strane čisto ekonomski, s druge strane pitanje takođe i mentaliteta i otvorenosti prema kulturi. Ja mislim da ovde apsolutno postoji interes i dobra volja, ali postoji vrlo malo i struktura, naravno postoji vrlo malo para da bi se nešto izvelo. Tako da na kraju sve stvari rade ili na dobru volju ili ne rade. A u Holandiji sve mora, u stvari svaki plan koji nekako treba da uspe, mora vrlo brzo da prevaziđe taj nivo dobre volje. Te mere štednje teraju ceo kulturni sektor da ide više ka komercijali. I ideja je da mogu sami o sebi da se brinu. Ideja je da će društvo, ako je to društvo bitno, samo od sebe nevidljivom rukom to razviti. Za celu zapadnu Evropu imam vrlo loš potez, zato što ono što su izgradili u toku nekih 30 ili 40 godina će jednostavno nestati, a posle će im opet trebati 30-40 godina da se to nekako razvije. Mislim da u Srbiji, ne da ne bi živjela u gradu 200.000 stanovnika, nego ne podrazno, ali u Holandiji je ipak drugačiji nekako osjećaj, zato što kao prvo svi su ti gradovi vrlo povezani. Na taj grad ne moraš da gledaš ni kao grad, kao jednu stambenu jedinicu, nego kao deo grada. Pa je na 20 minuta dalje sledeći, pa još na 20 minuta dalje sledeći i na sat vremena Amsterdam. Moj posao sada se odvija u jedno 5 ili 6 gradova različitih, znači i u Amsterdamu, i u Den Bosu, i u Tilburgu. Ništa nemam u Eindhovenu samo živim, i u Rotterdamu, i ja se šetam po Holandiji od posla do posla po potrebi. Šta mi smeta je što u roku od par godina je, što kaže, običan čovjek iz Holandije zaključio kako sistem u kojem oni žive više ništa ne valja. I to su sručili praktično celu krivicu na levicu. Da se razumeo, problemi uopšte nisu bili nekako dramatični, ali odjednom je ta priča izgubila bilo kakvu podlogu u društvu, socijaldemokratska, znači mi više kao zemlja, Holandija, ne verujemo u socijalnu pomoć, socijalnu gradnju, besplatno obrazovanje, dobro investiranje u kulturu. Uporedo s time se pojavila desnica koja neko nezadovoljstvo koje još dublje kanališe u šeme mi protiv njih. E sad, da li su to islamisti, da li su to teroristi, da li su to stranci, da li su to izbjeglice, to se menja. Mislim da je trenutno političko nezadovoljstvo neverovatno veliko. U Srbiji je to evidentno na jedan drugi način, ali postoji i u Holandiji i postoji ogroman problem na koji način to nezadovoljstvo treba da se artikuliše, da ljudi mogu da ga izraze, ali na način koji neće uništiti društvo. Ne, pazi, izrabljivanje nije samo u nekoj Kini kojoj neka jeftina radna snaga u nekom čumezu proizvodi za 5 centi na sat. To jeste izrabljivanje, ali postoji izrabljivanje i intelektualne snage koja sebe hrani pričom da oni u stvari rade ono što zaista žele, a pritom su više posvećeni radu nego što su ikada bili ranije. Znači, nema podeljenosti privatnog ličnosti, samostalnosti i onoga što moram da uradim, nego je ideja potpunog poklapanja sa tim.
to neki gledaju kao najveću slobodu koju neko može da živi, a to možeš s druge strane da vidiš kao najveći stadijum ropstva, gde više uopšte ne možeš ni da kažeš da si rob. Nego, nemamo više jezik, ko što bi rekao Slavoj Žižak, kojima možemo da izrazimo na koji način nismo slobodni. Zapad trenutno misli samo na nivou individue. Ne postoji više uopšte nekako društveno mišljenje, političko mišljenje, analiza sistema. Problem trenutni, ne samo političke filozofije specifično, nego i političke situacije uopšte, zato što izgleda da više niko nije u stanju da pojmovno objasni nove političke promene i da se pojavi sa nekom novom velikom idejom koja objašnjava promene u društvu ili daje neki novi pravac. Sve što se novo pojavljuje od analize je na neki način priznavanje te nemoći, nema nikakve nove ideologije, nema nikakve priče koja bi nešto motivisala. Postoje naravno pokreti, postoji potreba, postoje Occupy koji je iz Wall Streeta prešao i u Holandiju, postojali su protesti studenata protiv komercijalizacije univerziteta. Oni imaju priču ovo nećemo, oni imaju i neku priču o tome ko smo mi, 99%, koja je također priča o nezadovoljstvu. Nema iz toga neke nove priče, neke nove ideologije, nekog novog razvijanja. Ideja koja fali srpskom društvu je neka vizija o tome šta treba uraditi posle, još uvek posle komunizma. Znači, od pada komunizma je neki ideološki vakum. Ja se sećam kad smo stajali kod Skupštine, posle pada Miloševića sa grupom prijatelja i da su svi rekli, e baš čudno što sad smo odjednom za ove na vlasti, a znam da će u toku pola godine opet biti demonstracije protiv njih. Znamo šta nećemo, znamo čega nam je dosta, ali ne znamo šta hoćemo. Mislim, nije to samo priča u Srbiji, to je priča i cijela istočne Evrope, znači pada jednog režima koji je bio organizovan ne nasilnim građanskim protestom. Šta ćeš lepše? Znači, jedan civilizovan, sa humorom, sa inteligencijom, nekako po raznim merilima idealni tip političkog prevrata. Nedostatak neke pozitivne ideologije vidiš na dužem terminu, zato što nema neke motivacije na osnovu kog bi se institucije neke promenile, napravile, na kojima nekako ljudi se motivišu da na duge staze drugačije organizuju društvo. U nekoj sad globalnoj podeli rada svetskoj postoji rizik da se sav pametan rad intelektualni skoncentriše u bogatim zemljama, a sav ostali rad skoncentriše u zemljama koje su siromašnije, u zemljama trećeg sveta, u nekoj Aziji, na nekom Balkanu, u nekoj Africi, nekoj Južnoj Americi. Naravno, ne postoji način da Srbiji ekonomija krene na bolje ako ona ulazi u tu priču iz perspektive da oni nude upravo tu jeftinu radnu snagu. Mi još uvek nekako svi verujemo u priču da u nekom razvitku Evrope i sveta i društva će svima eto biti bolje ako svi uložimo pomalo. Ali to je jedno veliko slepilo ako pogledaš činjenice u kojima je podela na bogate siromašne, na one zemlje kojima ide ekonomija i onima zemlje koje ne ide baš ni malo. I na zemlje gledamo kao individue koje prave izbore, pa ako se eto neko trudi, onda će mu biti malo bolje. A nismo shvatili sistemsku varijantu koju je shvatio već i Marks. Da u sistemu u kojima produkti tvog rada nisu tvoji, više rada ne dovodi do nekog većeg bogatstva nego većeg bogatstva za vlasnika. Ja pripadam oba dve. Ja sam u Holandiji od početka htela da pripadam holandskoj kulturi. Zato što sam odbijala da prihvatim neku tužnu imigrantsku priču, ljudi koji završe u nekom procepu, pa nisu ni tamo ni vamo. Želela sam da u Holandiji mogu da funkcionišem na neki pun način. Znači, mene je u prvih par godina vrlo nerviralo da ja nisam u stanju neke stvari da radim, na primjer da pišem za holandski list, zato što mi nivo jezika još uvijek nije dovoljan. Nije stvar na nekom prilagođavanju, stvar je o poznavanju i razvijanju nekog odnosa da bi mogao da funkcionišeš. O tome se radi. Time na kraju pripadaš nekoj kulturi ili ne pripadaš. To je meni bilo najvažnije. Na sličan način
ne želim da kada sam ovde da se osjećam kao totalno otuđena i kao da mi ovo više nije poznato, da ne mogu da neku svoju orijentaciju nađem ovde. Znači, meni nije uopšte pitanje pripadanja nečemu po nekom kulturnom identitetu. To me manje zanima. Ja verovatno pripadam više Beogradu nego Srbiji po nekoj svojim istorijskim, znači, pripadanjima, po onome što me zanima, po nekom identitetu. Meni je vrlo bitno da održavam kontakte sa ljudima koji su mi dragi. Meni čak prija, pošto sam ovde češće, da ja sad znam opet da vozim po gradu, a pozaboravljala sam pre toga i onda sam se osjećala kao izgubljena za volanom, a sad sam se opet uključila u to, jednostavno nekako normalno funkcioniše. To određuje neko pripadanje. To je ideja da nisi došao u neko novo, nepoznato mesto, nego da si tu i znaš šta treba da radiš i šta hoćeš. En ik ga het zelf de verhaal in het Nederlands vertellen. Eigenlijk ga ik nu een filosofische lezing in het Nederlands houden, zodat jij mij weer een lerares kan noemen. Want dat vind ik wel zo schattig. Namora budolaste, naša gora.